Moji džepni ljubimci. Konačno, zaista ne znam kako, toliko sam dugo čekao. Tišina, molim, princeza govori. Hajde, Oristolfo. Biti izabran na dan kraljevstva je velika čast. A? Razumem, princezo, spreman sam. Da, uživaj u ovom prizoru po poslednji put. Nemojte da mi izneverite. Ako Zulu ugrabi srce prijateljstva, svašta se može desiti. Oristolfo je u opasnosti. Princezo,